Je god koi je garani moi je gam rani moi aite amo pada zapieva mo. Nalazimo se u selu Žegar, to je jedno od najvećih sela grada Obrovca u Dalmaciji, na severnoj Dalmaciji, na reci Strmanji, podno planine Velebit. Selo je do neke 1991. godine, a pre rata, imalo oko 2000 stanovnika, sada nakon svih ovih zbivanja i rata, tu je oko 200-250 stanovnika stalnih. Tokom letnjeg perioda nas bude tu dosta više, mnogi ljudi koji su otišli nekada odavde, koji dolaze, puno je mladih ljudi, puno prijateljstava koja se stiču tokom tog perioda. I eto, ja tako sam svih ovih godina dolazio i u nekom trenutku tog našeg druženja mi smo negde prepoznali li potrebu da se zapravo nešto uradi korisno za ovo naše mesto do kojeg nam je svima stalo. Odlučili smo se na formiranje društvenog doma, objekta koji treba da pokrije više aspekata društvenih aktivnosti. Zgrada je bila zapaljena, urušena. Dobrovoljnim radom smo očistili zgradu. Tu dva dana radne akcije. 2020. godine smo krenuli u same radove. Eto, radovi su trajali pa neke pola godine i u ovom trenutku oni se najviše su se zasnivali zapravo na nekoj stabilizaciji ove zgrade i završetku tih grubih građevinskih radova. Sledi nam još dosta toga, to je ne tako blizu kraj, ali i sledeći neki korak bi nam bio krov. Za to smo donekle prikupili sredstva i nadamo se da ćemo negde do jeseni završiti sa time. Samo da se stavite krov, ona sve druga više drugačije. Samo krov da se stavite. Da, ona već drugačije. Od prvog čišćenja koje sam ja lično sa njim organizirao da skupimo ljude sve da to, jer su oni pokušali sa mašinama, ja kažem da to ne vredi temne dirati. Došli smo nas, prvi dan je bilo 17, drugi dan 19, pa smo sve to, to što je bilo šutano 100 kubika, sve smo to na kolicima, prava akcija, znači jelo, piće, bilo, znači stvarno bilo živancija. Mislim, to ljudima treba i to fali. Znači to samo akcije, evo poslije toga malo sam radio armaturu, šalao malo tu sa čovjekom koji je to radio, pomagao i tako. Štemo, sve te zidove smo ja i jedan jablan, očistili, proštemali, Miloš, da, ali stvarno smo se namučili. Puno prašina i svega, ali dobro, izdrži se. Inače, kao socijalna zajednica, dosta se ljudi se odmakli jedni od drugi, tako da bi ova bi sredina, ajmo reći ovaj konkretno dom, bi dosta značio za povezivanje tih mladih ljudi koji se, nažalost, kako je vreme, korona, jednostavno se ljudi odajli, izgubila se ta komunikacija, tako da bi bilo neophodno tako nešto da se tu ljudi vikendom, po bilo kojem drugom povodu, da se mogu skupiti, nažalost. Ljudi se skuplju najčešće ispred crkve, baš to je ovih dana baš primjer da nažalost ima dosta ovih smrtnih slučajeva, nas ljudi tu se najčešće skuplja ovako, inače neki pozitivni priča, tema baš u selu i nema, tako da bi ovo bilo baš dobro, onako pogotovo u tim ljetnom periodu kad se skupi te omladine, tako da oni imaju gdje se skupiti, podružiti se i ajmo reći popiti i veseliti i tako to.
sama činjenica da meštani zapravo nemaju gde da se okupe, da na neki valjan način provedu svoje slobodno vreme, je nas poveo negde u ovaj put. To smo negde najviše prepoznali tokom tog letnjeg perioda, gde zapravo je improvizacija nekog druženja ili kako već, što je super, ali i sama čin nekog mesta koje će generisati te stvari nije postojalo. Mi smo želeli da to bude još jedan pokriveni krov, a zapravo mrtva i prazna kuća, već da objekat dobije suštinu i da bude ispunjen nekim aktivnostima. Mi smo ovog leta to na neki način uspeli. Organizovali smo izložbu ovde, organizovali smo neke proslave, manifestacije. Tu su se ljudi počeli da prepoznaju ovo mesto kao mesto okupljanja, pa mesto druženja. I sam projekat kao zapravo za Vodilju ima simboliku ognjišta. To su meštani na neki način čini prepoznali, tako da se tu sedelo, pričalo i metaforički nekako je ta ideja ognjišta je prenesena u ovaj prostor. Jako nam je bilo drago kad smo čuli da će se nešto tako desiti u našem kraju. To su momci koji, tako reći, nemaju veze s ovim, to jest nisu se rodili tu, ali su prepoznali nešto lijepo i kad smo vidjeli da nešto oni hoće da naprave, to je bukvalno za nas koji živimo tu, onda smo odlučili da im na neki način pomognemo. Ne pomaže neko financijski, neko poslom, ovako onako. Mislim da im najviše doprinosimo pomoći što smo mi u stvari tu, što imaju za koga da rade, jer ima dosta djece na ovom našem području i to bi za njih i za nas mlađe je bilo nešto stvarno lijepo da se napravi jedan prostor u kojem može i da se slavi i da se bilo šta da se održava tako neke manifestacije ili druženje jednostavno za nas mlađe. Udruženje Žegar u srcu smo osnovali nas četvorica drugova, Branko Komosec, Nenad Bundalo, Dražen Jakovljević i ja. Tako da zapravo dve stvari koje se tiču to je udruženje, mi smo nekako zajedničkim snagama iznosili. Sam projekat ove zgrade sam uradio ja, ali svako je na svoj način nekako doprinio tom procesu. Naziv Žegar u srcu je došao negde spontano. Nije sada nekako promišljen, nego eto, odlučili smo se za to, a sama suština toga je vrlo jasna, zapravo da, sve je počelo tako što je svima nama koji smo oko ovoga fokusirani je Žegar u srcu. Gleda se, išao sam skoro, a pa smanj neki Petrović ko Šibanik. To je neko selo tamo, isto. Kako divno, znaš li šta je mjesto? Nigdje žive duše, sve napustilo. Najbolje tako, a? Da, ima ljudi maslinjaka, sve kuće, bazene, sve napustilo i još da žive. Nema nikog po tih selja, to je vrlo interesantno. Ja sam tu rođen, evo ta kuća tu, 56. godine, otišao sam 74. i vratio se posle maltene 50 godina. Pa slušajte, ja sam, moja neka misao, djeca sam obezbedio kuće, radionice, sve dostio tamo s Slovenskoj, sve sam im to obezbedio. Ja sam ošao u mirovinu i kažem, ajde, poželio sam se malo sela da se vratim u to selo. Ništa, znači, jedan sam želja, tu je majka, tu je brat koji je poginuo, otac, znači, jedan sam leto došao, vratio sam malo svoje selo, poželio sam se. Čega ste se poželili? Poželio sam svog rodnog kraja. Znamo što sam mlad, nisam ošao 14 godina, znate kako to? Bio sam u Varaždinskoj školi, posle ošao za Novi Sad radnje, pa za Beograd, tako da poželio sam se. Znači, to što treba lijepo da sam doživio u selu, ja sam ošao mlad, nisam doživio. Onda kuća počela propadi, ja se tu vratio, malo renoviram, sređujem i tako da. Ima gdje da se dođe i deca i unuče, danas sutra. Bili smo u Italiji, skupa smo se vratili i zasnovali smo obitelji, tako da smo tu već neki 15-16 godina. Ja sam došla s njim. Ja sam odavde, porijeklom, tako da mi to nije bilo ništa strano. U početku je bilo teško, stvarno, da kažemo, za život tu.
ali taj mir i ta opuštenost koju tu imamo, to se ne može platiti. Tako da smo stvarno zadovoljni što smo se tu vratili i ne kajemo se. Bilo je dosta ljudi koji su nas osuđivali po tom pitanju jer smo bili mladi, zasnovali smo mladi obitelj, troje djece, ali sve imaju, ne fali ništa, tako da smo zadovoljni sa tim i mislim da je to bila prava stvar što smo napravili. Moji roditelji su odavde i zapravo kroz detinjstvo svaka priča u kući se ticala, ona je i počinjala i završavala se na Žegaru, sva porodica, prijatelji i porodični su odavde, tako da zapravo je to detinjstvo nekako bilo ima ton, ali nema slika zapravo, samo je falila ta slika samog odlaska i eto, u nekom trenutku nakon rata nekih 2000-ih sam došao vamo prvi put i to je zapravo je ta priča koju sam negde taložio u glavi, je krenula da se otvara, kako bih rekao, i da se povezujem sa mestom na neki, ne znam, emocijni način. I onda svako leto se tu provodilo, eto, sticalo se puno prijatelja, kao što sam pomenuo, ljudi sa kojima sam kasnije pokrenuli ovo udruženje. I to je dobilo neku drugu dimenziju. Zapravo ja mislim da i selo samo dobija neku drugu dimenziju od onoga koje je preimalo. Mi koji smo odavde, mi se družimo nevezano, od samog mesta družimo se i u Srbiji i gde god se sretnemo, čujemo, tako da eto, puno prijateljstava je stečeno ovde tokom tog letnjeg perioda i ali temelj svega je zapravo ta priča roditelja, baba, deda, o tom mestu i o svemu što je nekad postojalo ovde, tako da eto, to je negde moja veza sa ovim mestom. Bilo puno selo. Znači, jednostavno, ja mislim, bilo blagostanje, polje je bilo sve rađeno, tu je bilo kukuraza, svega bilo. Znači, ljudi su dobro živili. Dogod nije taj neki rat izbio, znači, ljudi su pravili kuće, zapošljavali se, šta znam. Mislim, ne, okej, ovdje je bilo kao selo i smatram da danas, da je bogato selo. Ja sad kad pogledam, ja sam radio obnove neki 2-3 godine kuća, po ravnim kotarima sve, ja kad sam pogledao sva ta sela, Žegara je najjače selo svih. Jer mi imamo prednost 5-6 izvora s jedne strane, imamo rijeka s druge strane, što je vrlo bitno, a druga to sela nemaju. Znači, mi imamo tu neku prednost, ali sad, teško je tu ljude vraćati, znaš, ako ljudi su oformili familije, napravili kuće, stanove, kupili, sad teško ga vratiti. Prosto u procesu povratka i obnove, svakako se težilo to i samom činu obnove kuća, ali sam trenutak obnove nekog socijalnog života, nekog društvenog života nije prepoznat valjan način. Mi smo to negde uočili iskustveno, kako bih rekao, i došli do zaključka da zapravo trebamo da stavimo fokus na formiranje nekog prostora koji će biti društveno koristan, aktivan i kako već. Centralna zona ovih grada zapravo predstavlja neko metaforičko to ognjište i oko tog prostora se zapravo fizički dižu svi drugi. Sama ideja je da kao što se nekada oko ognjišta sedelo, pričalo, ono, prenosile su se razne iskustva, da na sličan način se to prenese u ovaj prostor. Tako, oko ognjišta koje je zapravo jedan multifunkcionalni prostor koji i može da postane i gledalište, i se niže prostor galerije, i sanitarni čvor, da kuhinski prostor, sala za projekcije, buduća prodavnica, zapravo svi, onda multifunkcionalna neka galerija gde zapravo mogu da se po potrebi postave stolovi i organizuju se slavlja ili bilo šta što selo bude bilo potrebno. Zapravo će centralna zona biti otvorena od ove tačke na kojoj stojimo pa do krova.
definitivno ovaj dom preko ljeta bi bio neko kao gdje bi se mogli više družiti. Zato jer ovo je dosta, kako bih rekla, velik prostor gdje ima ljeti, ima dosta djece, ali nisu svi na istom prostoru. Tako da ovo bi vjerojatno bilo neki centar, neko okupljalište koje bi definitivno bilo ono, dobro bi došlo to. A di se sad i kako družite? Di se okupljate? Pa uglavnom ljeti ima tu gore jedno igralište, nekad budemo na tom igralištu, a nekad ono, sjedimo kod mosta i pričamo. A zimi? A zimi onako tu baš i nema djece, uglavnom ono, imamo i škole obavezu, ali ono kad imamo vremena onda uglavnom u šetnju ili tako. Ovo bi bilo jako dobro kad bi se osnovali, tu bismo mogli slaviti na primjer rođendane ako ima više djece i toga tako po ljeti ili ako bude neko slavlje ili nešto tako. Ovaj tu prostor, jel mu se veseliš i zašto mu da. Se... A šta, zašto se veseliš? Šta je tu? Jer ćemo se tu jedino moći družiti kad je kiša. Ovo tu je stara ambulanta koja je sazidana negde 1936. ili 8. Ovo, inače smo pronašli dokument u arhivu Jugoslavije koji govori o otvaranju, osnivanju. I mislim da bude interesantna činjenica na sam čin otvaranja i ispred sela Žegar moj pradeda poziva Milana Stojadinovića, predsjednika kraljevske vlade, da dođe na ovaj čin otvaranja, tako da i sa te strane ovo je kao ovaj, imam neku satisfakciju. Ovaj projekat je meni lično pružio mogućnost da zapravo sve neke stvari o kojima na neki način sanjaš, pretočiš u neko izvedeno delo, u nešto, ovaj, to je onako neki poseban osjećaj ovaj, koji i sačinjavaju mnoge komponente. Možda da to nije Žegar, možda da to ne bi imalo tu težinu, ali ovaj, sam čin da u Žegaru možeš tako nešto da uradiš, da se radi na zgradi koja sama po sebi ima puno slojeva svoje prošlosti, počevši od toga da su je meštani gradili zajedničkim dobrovoljnim radom, da je prošla kroz razne nivoe ovaj postojanja, da je doživjela, da negde deli zapravo i sudbinu meštana, sudbinu sela tim stradanjem i, ovaj, i da evo sada nakon svega toga nekim zajedničkim radom ona opet izranja iz toga svega i ovaj, doživljava neku ovaj obnovu. Ova zgrada će biti prva u županiji. Znači, nebitna stvar ko će dođe. Da dođe Kinez, Norvežan, nije bitno koji. Znači, imajte svoju kancelariju, mladi će se skupljati, dobro za selo, čuće se, znači, prije svega glava će se dobro čuti za to selo. I to je vrlo bitna stvar. To je najbitnija stvar. Da se čuje, bilo nam lijepo u Žegaru, kupili smo se na Zrmanje, imaš tri vode, imaš jednu toplu, polu, hladnu. Znači, imaš, ne, ozbiljno, znaj Miloš, znači, imaš tako tri vode. Znači, gornji dio je topla voda, pa imaš srednji mala i ovaj dole koji je hladni. I znači, ljudi znači, prolaze, znači, lijepo im je ovdje prošeću i tako da mogu se baviti ribolom malo tako. Razmišljate li vi kad, ne znam, napunite 18 godina, ostati tu ili otići negdje, imate li neke već sad planove ili je to sad malo možda preuranjeno? Pa gledajte, definitivno, onako, postoji taj, to da ćemo otići odavde, ali ovo mjesto gdje smo mi odrasli i uvijek će ostati ono kao veliko za nas. Ja ne razmišljam o tome još. Samo vreme je takvo da ono negde ne podrazumeva mesto stalnog boravka, ovo je nužno. Ovo, tako da svakako je meni u nekom od viđenja sebe, ovaj, ja vidim sebe na neki način u nekom opsegu ovde. Nadam se da će posla što se tiče moje struke biti i ovaj, da će se pružiti mogućnost spajanja, kako bih rekao, lepog i korisnog, tako da ovaj, verujem da će doći trenutak bar nekog okvirnog boravka ovde, možda ne stalnog, konstantnog, apsolutnog, ali ovaj, veoma prisutnog, da, eto, dok se ova zgrada izvodila, ja sam tu proveo gotovo 6 mjeseci i ovaj, to meni ni na koji način nije predstavljalo neko opterećenje ili šta već ono, jedan od najlepših perioda provedenih u ne znam koliko posljednjeg ovaj vremena. Tako da svakako vidim ovaj sebe na neki način ovdje.
Žegar živi, žegarani moji, žegarani moji, Bog će dati tako će.